ti si sad trenutno totalno u tom svetu izvođača muzike i sve, brate, ali kao, to je tako kratko, ali to je postao totalan deo tvojeg života. Sad realno, ne možda zamisliš da kao se ne baviš ovim. Jer ti si ozbiljno u muzici, znaš i šta radiš. Ok, vi se zajebavate, pravili ste, napravili ste vaš neki pokret i meni to do jaja. Ali ti si imao smisao za muziku mnogo pre. I to ti je bila neka tvoja želja dugo, ja te znam od ranije. I brate, meni mnogo interesuje kako je počeo taj skok. Ja se ne sjećam da si imao neke svoje sam pesme. Znam da si stalno pravio mimove i to je bilo do jaja. Pravio si mimove u kolima i radio si kao remikse drugih pesama i pevao si svoj tekst preko i to je meni bilo mnogo fan. Ja sam vrištao na to. Jel dakle počelo ta neka kao ajde da probamo se zajebamo muziku? Ne, to ti je, pa počelo je tako što ima sam neka sranja u životu koje su me onako bacile na nulu posle Forexa, posle svega, onako me sašilo sve na pod i odjednom posle 5 godina života, biznisa, svega, vraćam se kod Keve živim. Što je za mene bio toki udarac, u svakom mogućem smislu. I ajde kao šta ću, rekao ajde malo da radim, brate, stvarno sam proživeo neka ludila, rekao ajde malo da radim stvari koje volim i koje želim. I onda hteo u nekom filmu da glumim tu nešto kao glumim, tu nešto pomazao oko tog scenarija, smaro se, pa te ovo, te ono, pa šta se dešava, onda rekao hoću pesmu da imam, pa dođem neki studio najnebitniji, daj neku pesmu, tu je i Kuči nastao, pa me Despić zvao i se vidimo, radimo neki posao, mi se našli, ja mu rekao radim pesmu, on ajde čujem, ajde, znaš, krećemo zajedno, radimo tamo, vamo, izbacimo Kuči. Ja sam, znaš, i posle Kuči, ja sam bio znaš, brate, znaš, koji ti jebeni put treba pređeš da bi krenuo zarađuješ od muzike, da ovo, da ono. Naravno. I ja sam tad zaposlen kao direktor marketinga u jednoj firmi. I tu krenem da radim, znaš, prepodne, sastanci s ovima, s onima, ideš, ne znam, u Texaco, znaš, tu glavni predstavnici Texaca, ja dolazim brkat u košulji, znaš, tamo jedva čekam, završim taj glupi sastanak da odem posle snimam spot za pistać, da rascepam košulju, da ovo, da ono. I tako je stvarno bilo. Taj dan kad sam imao sastanak u Texacu, oni su bili neki nešto veliko, nebitno, radili i znaš, je košulje, ceo dan bio u košulji, dolazim na spot, cepam košulju. Jedva si čekao. Jedva čekao. I onda, kako je krenulo, malo po malo izbacimo 1-2 pesme. Umeđu vremenu sam ja to snimao, te remikse. To je meni toliko dobro bilo. Meni toliko bilo dosadno i slušao muziku i on slušam Zera Baraba i kao koji je to sad, znam da je skupio, ono malo glupo da muškarac to peva, znaš, Dijen Gradan, koji je to sad, je kao čiji je to Skunk, znaš, to je jako se drogiramo. Daj neki, ima si ti neke dobre, ti si ima, ne setim to se jutro sam nešto ja pevao, provlačio. Nešto, ti uvek to napraviš random i kad brainstorm pa krene. Da, pevao sam ovu Henijevu novu pesmu, kako je ide? Pusne zagrizi. Da, reci mi, da li si spremna za leasing? Znaš, i to sam promenio i znaš, i onda, ali meni to sve onako dolazi kroz sprem. Da, to si stalno radi. Da li si spremna na leasing? I samo zamišljam Henija koji sponzoriš neku leasing kuću koja je da li si spremna na leasing? Znaš, da je kola na leasing. Strašno, brate.